trening centru smo spremali biskot gambora, salatu od gambora, ananasa i paprike i spremali smo lignje sa sosom od kumato paradajza i mešanom salatom od mladog spanaća i mlade cvetle. Sva jela koja smo danas pripremali mogu se završiti do 30 minuta, ne računajući prethodno kuvanje hobotnice ili pipaka lignje, ali uglavnom finalizacija svakog jela je najviše do 30 minuta. Ovo je klasično jelo, znači lignje na žaru, sa malo drugačijim sosom od paradajza nego što smo navikli i jedna lagana salata od mladih listova cvekle i mladog spanaća. Znači ništa komplikovano, bilo bi lepo kad bi bile jadranske lignje, one su malo veće, tada mogu da se iseku, međutim ovo je što mi možemo da nabavimo. Paradajz smo izgrilovali. Potrudili smo se da ostane malo ovog crnog na njemu, da mu da lepši ukus. Sok nikako, ovaj koji se odsedio na tiganju, nemojte bacati. Paradajz ćemo iseći. Što sitnije možemo, ali ne previše da ga izmeljemo, nek ostane da se oseti. Znači, ovaj sok ćemo potrebiti. A zatim i sve ovo što je ovdje. Znači, upražili smo crni i beli luk sa malo belog vina na maslinovom ulju, soli po ukusu i to bi bilo to. Treba samo da prokrčka još minut, dva, što je paradajz već pečen. Malo soli i bibera. Dok ovo lagano krčka, začinit ćemo salatu. Znači malo soli. Opet malo bibera. Malo limuna. I malo maslinovo ulje. To bi bilo to. Namjerno sam se opredelio da salatu serviram uz lignje, zato što je leto, a i svuda ide grilovano povrće, blitva krompir ili bareni krompir, tako da malo osveženje nije na odmet. Ovo je na Jadranu inače prže malo veće lignje, 300 do 500 grama. Ne čiste im kožu, samo izvade utrobu. I onda ih seku na kolutove kad budu gotove i spremaju ih na gradelama inače. Ovi to tamo već po tradiciji začinjavaju sa belim lukom, peršunom, maslinovim muljem i prelivaju odmah. Ne pitajući da li neko voli, da li neko ne voli, ali dobro.
malo soli i malo bibera. I to bi bilo to. Izvolite. Ajde, zdravite.